Dobrodošli nazad u AC Games TV. Danas smo ja i tu u Novgorod, opet ćemo igrati PvP. Jeee! Jesi spreman? Ne izgubiš ovog puta. A? Ne. Ok. Vidimo se u prvoj rundi. Sad, i krećemo. A nije dan, ne znam. Jebeš dan. Ja tebe ne. Pa ja tebe vidim. Buohohoho. Poveća render dispense. Vidim ja tebe ne mogu. Gdje je brightness? Ne vidim te uopšte. Odbila se strela od moju strelu. Nije pogodio si. Pogodio si ozbiljno. Male fa... Jeste pogodio? Ma ne, a što si rekao mrš? Na udario sam strelu, sam udario lište. Ok, onda dobro. Ne učit. Ulicu me falilo. Nemaš pojma da gađaš. Nisi me ni pogodio. Ja sam. Nisi. Ja sam crveno bilo veseli. Oko ti kažem da nisi me pogodio. Jer ja tebe jesam sad. Ne. Kako ga te vidim i ne pogođate ni jedna strela? Zato što sam se uštekao i ne može me pogodiš. Mogu vidim te odavde. Pa dobro vidim ja svoj. Nema šanse te pogodio. Sad sam pogodio. Sad jesi. A nemoguće, čiteru jedan. Kroz vrata me gađaš. Gađi me, ajde. Evo me gađaj, ajde. Sad bacim preko vrata. I pogodim. Za malo je. Pored uveta mi je prošlo. Ne slimaš? Da. Izbjegao sam ko ninja. Kako si me video? Vidiš se. Ta maska te, kad shiftaš ne vidim te, mislim da si zemlja. Dobre. Pro skills. Nemoguće, dobre. Kako mi spalio strelu. Ajde, sad me pogodi. Ja sam isto ispalio, zamisli. Ja nisam ispalio, ja sam je... I stopa gurnuo. Ne vidim te nije gdje. Malo je palo, vrš. Noć je dan, Aleksa. Neće skoro, ali nema veze. Pa nećeš ga, majci. Padni s drveta, padni. Ti ću da ću da padam i neću. I za koje drvo ću ja da padam? Koliko si mi pogodio? Ej, čiter. Sam ti pogodio. Da. Jesam ja tebe? Ne, udarilo je ispred mene, udarilo. Sad? Ne. Ja te pućem u bol. Hoćete li, Čekaj, hoće li te više pogoditi? Dobre, više. a co? A? Znaš što je napisao? Da se bijemo za džabe. Pa vidim ja, ne gubim nikakva srca. Evo ga, sad će dan, sad ću te vidim. A na koliko strela ja imam ovdje, ne moram da... Samo ti daj. Imao sam 20 strela, sad imam 40. Pa kad ja imam 17 stekova. Rekli smo jedan štek. Ja sam ti rekao koliko možda uzmeš. Kaže, ja tebe ne vidim uopće. Ne može! Može, jer mogu da pucam kroz drvo. Jeste, klivac. Zombi me napad, čekaj. Andrij, nisam ja kriv, izgoreći kad tad. Čuo sam ga odavde. Ne, nisi, ne brini se. Nije fair. Moram jem. Ne, rotten flash. Ja te znaš koji je vidio. Pojem ti ja mam. Kako pro skills, brate. A u isto vreme. A šta kad je što je drvo? Jadno drvo. Ja te vidim kroz vrata. Gledaj mi ti su. Ne može. Može, vidiš što mogu da kađem kroz drvo. Ja tebe ne provaljujem uopšte.
Kad držim shift. Ali to nije fair. Ti da vidiš da li ću da te vidim ili neću te vidim. Sad te gledam odavde. Gledaj me. Sad odavde mogu da te vidim. Da te lupćem, pukne imam jedan jedini. Imaš dva, gdje on je moj? Ubacio sam u čest. Bravo. Izlazim. Bukvalno me ne vidiš. Bravo. Sad dođi se meni u tebi. Čekaj, bude da ti udarim. Me gađam te bre, sve vreme. Ja tebi ne provaljujem. Ne, pa ne možeš da me vidiš. Ne vidim ni strele. Znaš, uvijek se dolazi u gore. Pa, šta da se radi? Mogu da padem između. Znaš i gledam, ne mogu da verujem. Bravo. A koliko traje bro? 6 minuta već traje. Sva jedna runda, kad sam se popio gore. Možda mi da... Znaš vidim pticu koja leti, brate. Ne seri. Ozbiljno mi je to Pada kiša, gdje si našao sad kišu? Ne mogu da te pogodim bre od lijana. Kako si ušao unutra? Magare, Ne, nikad ti neću reći. Samo ti gađi, daj mi te. Nemoguće, ej, čiter, haker. to je pro skill. Hakeru, ubija si mi, imao sam jedno srce. Haker. Deco, ne ugledajte se na njega. Sad, i evo nas u drugoj rundi. Ovo samo voli se penja na drva majmun čita. Majmun čita? Jesi pogodio? Ne. Ali tebe jesam. Bravo. Što pred zid nikad nećeš pogoditi. Alo, nema blokova, alo. Nisi dobio blokovu, često znam. Nisam iskopao sam drvo dok sam se pentario. Nije fair, alo. Evo samo ću gornji blokov, ajde, dolje neću. Oj, to je odbrana. Čita. Možeš noge da mi gađaš. Ne mogu. Zato što se na visini i ja kad gađam u noge, ja pogodim blok taj. Aj čekaj, ne gađaj da... Tu sam drugi bul, pošto sam drušio. I on je počeo da kaže. Ne gađaj da sam drušio. Ajmo ga se u kišu nekako. Alo. Ne postoji tako da. Kako ne postoji, znam da postoje sve komande. Dobro, ajde, ugasi je. Nisam ja admin. Ne možeš i ti to uraditi. Alo. A malo pre kako sam te ubio. A glupo, da sam imao sekiru, 2 put brže bi izašao. Sekir? Da. A, pa da. Prdno. Pogodio sam blok umjesto tebe. Ćao. Prošao ti pored glave. Pa ne može, kroz blok si me pogodio. Alo, ne mogu. I, Čekaj loš. Znači, ja pokušam da skočim, neće. pa nema ti spasa od moje strele. I ako skočiš, ne znači ti ništa. Pogodio sam te. Nisi. I možda iznad mene kao... A evo ovdje vidi me, nije u mene, blok je u tebi. Kako si me pogodio, ja skočio još. Da te može se popnem na blok. Mala. Ja skočio još na tvoju strelu, znaš. Dođi, onako udari me. Kako ti nisam pogodio? Ne. Udarila mi u glavu i nije mi ništa skinula. Koliko imaš srca? Imam pola. Srca ili... Pola je srca. Pola healthy bre, ne pola srca. Pa
Skočio bi dole i premdio bi te. Ne bi. Da imaš pola srca. Ja sam pun, sad sam mislio, 2,5 srca ma važi. Ko, ti? Ti si meni skinuo 2,5 udarca. O kako s jednim udarca kada te klepe sa strelom? 4 strele. Ja imam 3 steka. Bravo, i zato ti mene pitaš gdje su strele. Hoćeš ti bacim jedan? Ne treba mi. Hoćeš? Ne, Ne možeš. ne treba mi. Sad ću da odem da skočim na glavu. Ajde, imam pun za healthy, brate. Da, i ja sam. Sad si mrtav. Sad moja strela pogleda. Pogledaj, no. Ne, nemoguće, alo. Sam te šutnuo. Šuknuo, a? I ja sam tebe. Nisu ti mene promašio. Mhm. Kroz blok sam pukao strelu i otišla strela. Malo sutra. Evo je zabila se ovdje. Skočit ću ti na glavu. Skoči mi. Puko. Glavu ima vrana ti polovi. Aha, da. Ovdje. 11 minuta već nijemo. Dobro. Što? Ha, imao sam, ne provaljaš, brate, imao sam pola srca i ja se sad napunio skroz. Nisam teo ti kažem. Ubio bi me načisto. Skočio bi dole. Nijednom nisi promašio. Čekaj, nije te da nategne bovu, čekaj. Ajde, može. Pusti shift, magare. Ne držim ga. Ne, nego ja. Teo sam da sprintam, ali nije teo da pusti shift. I fail sam. Fail. Pola, imam 3,5 srca. Neko začutao. Koncentriše se, a? Koncentriram. A vi što beži i misli da ću mu skočiti na glavu. Otko znam, možda i hoćeš koji si ludak. Možda i hoću. Vidi gdje si. Nikad se ne zna, co. Ne mora ti skočim sad. Ajde, skoči. Kako? Ne strela pogodila, nego se odbila od nešto. Od kišu. Može se odbiti od kišu. Jeste, od kišu kap. Koliko je falo da te pogodim? A ti ne možeš da je sakriš. Šta je, mogu stojim ovdje sve vreme. I da te gađam. Ko kaže da nemam da se zakrijem? A gdje imaš tu? Dok ti odeš, ja tebi izgađam. Aj, si mi izgađao, a? Da. Pao si dole. Jesam! A daj bre. Treća runda. Igramo. Čekaj, kokošku dobijam. Ua, si pametan čoveče. Znaš da mi skidaš 2 srca sa jednom strelom? Pa da, i ti meni. Jel pogodio? Ne, Ja sam čuo ono ping. ne postoji to. Ono kad pogodiš nešto, bilo šta, ono se čuo, ono sa strelom. Čekaj, bak, ajde, može. A, no to... Kao za vibrira strela, kako to kažem. Zavibrira strela. Dobro za vibrira, ajde maš. Kako, ej? Twitter haker, ne znam ja više šta. Ja, Ja te nisam nijednom pogodio. ne. Daj malo strela. Gle ovdje šta je na podu, alo? Malo prije kad smo se gađali. Znaš šta sam slušao? Aj, slušaj. Nemoj da, ajde, može. Slušaj, ja pojeo sad ovaj chicken, Dobro i dobio glad. da. Pa znam. Kakav je ovo Minecraft, djeco moja? To je svako nekako. Ovo, jesi gladan, a? Ne mogu te udarim. Ja sam brz. Ja sam ninja. Pobeđuješ. Znao sam. Naravno, pa na ugorodu je. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao.